Padre svima, radimo konstrukcije. Zadatak glasi, konstruiš i paralelogram ako je data jedna stranica, a je jednako 7 cm i dijagonale D1 9 i D2 8 cm. Prvo ćemo nacrtati sve ove duši. Dakle, A7, D1, 9 i imamo D2 8. Hajmo da nacrtamo jednu skicu da vidimo kako ćemo raditi konstrukciju. Dakle, imamo paralelogram A, B, C, D. Znamo da je ovo stranica A, da su druge dve stranice stranice B. I moramo nacrtati dijagonale, pošto su nam i one date. Ono što znamo kod paralelograma jeste da se dijagonale polove, pa će ovdje biti D1 polovina, ovdje D1 polovina, ovdje D2 polovina i ovdje D2 polovina. Pa na osnovu podataka koje imamo, prvo što bi mogli da nađemo jeste ovu tačku preseka dijagonale i prvo možemo da konstruišemo jedan ovaj trougao. Da bismo to uradili, prvo moramo da nađemo simetrale dijagonala da bismo mogli da odredimo D1 polovinu i D2 polovinu. Dakle, tražimo simetralu ovih duži. Dakle, malo više od polovine. I ovako crtamo da nađemo tačke preseka. Ne moramo crtati cijele simetrale, pošto ćemo ovdje sve iskrabati, nego ćemo samo obeležiti sredinu. Dakle, ovdje će simetrala preseći ovu dijagonalu, pa će D1 polovina biti u stvari ovaj ovdje deo. Dakle, ovo je D1 polovina. Isto radimo i za D2, dakle, malo više od polovine. Dakle, ovaj deo ovdje će biti D2 polovina. Prvo što ćemo uraditi, nacrtat ćemo pravu i preneti dužinu stranice AB. Zatim ćemo naći tačku preseka. Onda možemo da produžimo D2 dijagonala, odnosno za te polovine. Naći ćemo temena D i C i samo ćemo spojiti i zadatak je rešen. Dakle, ajmo da krenemo. Prvo crtamo jednu pravu. Naravno, obeležit ćemo teme A, neka to bude ovdje. I izmerit ćemo dužinu stranice A, naravno šestarom, jer konstrukcija se obavezno radi šestarom. Merimo dužinu stranice A i oštrica u teme A, natražimo presek sa pravom. Tamo gdje preseče, bit će teme B. Sad ćemo D1, odnosno D1 polovinu, preneti iz temena A. Dakle, izmerimo D1 polovina i tu polovinu ćemo preneti iz temena A. Dakle, nadat ćemo ovdje jedan. Mislim da mi se, pa ću morati, dobro, nije se pomerilo, samo mi se učinilo. Nacrtat ću ovako jedan luk. Zatim merimo D2 polovina. I tu dužinu ćemo preneti i tamo gdje nađemo presek ovih lukova će biti centar preseka naših dijagonala. Možemo to da obeležimo sa nekom tačkom O. Sad ćemo kroz centar iz temena A i temena B povući dve prave. Možemo to nekom drugom bojom, evo neka bude zelena, pošto su u pitanju dijagonale. Dakle,
скочимо. Из теме на Б мало ми е сад мрднуло. Лако. И из теме на А кроз тачку О. Шта следеће радимо? Пошто већ на шестару имамо отвор D2 половина, D2 половина ћемо пренети из тачке О и тамо где пресече, дакле, преносимо и ту другу. Дакле, можете и да измерите целу дијагоналу из теме на Б, а можете и овако да пренесете, пошто већ имамо отвор шестера са D2 половина, само ћу овако пренети. A recimo za D1 ćemo preneti celu dužinu D1, naravno iz temena A. Dakle, sad ne idemo, pošto ovo nije polovina, nego je cela dijagonala, neću ići iz tačke O, nego ću iz temena A. Morat ću malo da produžim. Dakle, ovde tačka preseka. Pa će ovde biti teme C, a ovde će biti teme D. I ostaje nam samo da spojimo ove tačke. Ukoliko vidite na leniru da su vam ove stranice jednake, možete uočiti da dobro radite konstrukciju. Ukoliko nisu, onda nešto i nije bilo kako treba. To je to. Malo čudan paralelogram, ali s obzirom da su dijagonale skoro pa jednake, jedna je 9, jedna je 8, onda smo i očekivali ovako nešto. To je to. Pozdrav!